Bilo je prethodnog vikenda u Valjevu. Bilo je lepo, bili su malo teži zadaci, ali bilo ok. Učestvovalo je 42 škole i ja sam u kategoriji u drugom razredu osvojila treće mjesto. Kakvi su tvoje utisci? Je li bila jaka konkurencija? Kako ti je bilo tamo na tom takmičenju? Pa, bilo, dosta škole su bili, znači 42. Bilo je jako, jaka konkurencija, imali su deca koje su išle i prethodne godine na takmičenje, sve meni je ovo prvi put da idem na takmičenje iz matematike. I uglavnom, zadaci su bili malo teži, ali je moglo da se reši, ko vežba naravno. I ostalo je sve bilo okej, okay. Uveče smo imali slobodan izlazak, lepo smo se proveli i to je to. Prilike i za učenje i malo za druženje. Da. Pretpostavljam da su se tamo razvila i neka nova prijateljstva, da. Ali ono što želim da te pitam je koliko si naporno radila sa tvojom profesorkom kada je priprema za ovo takmičenje u pitanju. Pretpostavljam da ti voliš matematiku i da ti to ide. Ali eto, ajmo negde da kažemo koliko si se dugo pripremala za ovo takmičenje i je li bilo naporno? Pa, pripremali smo se, vežbali smo u školi. I nije bilo naporno, profesorka je sve lepo objasnila i nije bilo teško. A bilo je, kad smo stigli, bilo je dosta, treme smo imali i bili smo uplašeni, ali smo se međusobno dogovorili da se smirimo i da polako radimo zadatke, pa koliko uradimo, nigde nije bio neki pritisak, nešto da moramo da uradimo, da moramo da se pokažemo, već koliko uradimo, svi smo bili zadovoljni i iz ostalih godina, svi smo bili zadovoljni tome što smo postigli.